Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za petak 8. septembar. Policijsku upravu Pirot danas je obišao ministar unutrašnjih poslova Bratislav Gašić i rekao da je zadovoljan bezbednosnom situacijom u Pirotu. Gašić je u razgovoru sa rukovodstvom policijske uprave Pirot pohvalio rad policijskih službenika koji ulažu maksimalne napore kako bi građani Srbije i strani državljani koji se bilo kojim povodom nađu na teritoriji naše zemlje bili sigurni i bezbedni, navodi se u saopštenju. Gašić je rekao da je bezbednost svih građana Srbije prioritet u radu i da policija kontinuirano prati stanje bezbednosti i sprovodi redovne kontrole kretanja i boravka migranata i stalne akcije izmeštanja migranata u prihvatne centre gde im je obezbeđen smeštaj. Ministar je naglasio da policijski službenici efikasno sprovode i akcije suzbijanja krijumčarenja migranata i hapšenja osumnjičenih za izvršenje ovog krivičnog dela, ali i da oduzimaju različite vrste oružja koje u tim akcijama pronađu. Gašić je naveo da o tome svedoči i nedavna akcija Pirotske policije u kojoj su uhapšena 4 iregularna migranta i zaplenjeno 5 komada oružja. Policija će nastaviti odlučnu borbu protiv svih vidova kriminala kako bi bezbednosna situacija bila na još većem nivou, istakao je Gašić, navodi se u saopštenju MUP-a. Tokom posete policijskoj upravi Pirot najavio je nastavak ulaganja u opremu i bolje uslove rada policijskih službenika kako bi još efikasnije obavljali svakodnevne zadatke. O obeležavanju dana oslobođenja Pirota od fašističke okupacije u Drugom svetskom ratu, ali i ovim temama u Hronici okruga. Novi izgled dvorišta škole u Krupcu. Objavljena konačna lista kandidata za predstojeći popis poljoprivrede. U derbiju petog kola Srpske lige Istok Radnički u nedelju dočekuje ekipu Trajala iz Kruševca. Pusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće. Na Belom dvoru održani su septembarski susreti u organizaciji Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Svečanosti je prisustvovao i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji je u 4 mandata bio član upravnog odbora ove organizacije. Sa Naledom smo prošli i mnoge druge projekte kao što je Business Friendly Municipality, tu nagradu smo dobili u Zagrebu, onda Film Friendly Municipality, učestvovali u otklanjanju mnogih birokratskih prepreka što se tiče poslovanja, tako da mislim da je naše učešće u Naledu bilo korisno za sve nas, za Pirot, za grad, a i uopšte za privredu Srbije, jer jedno vreme, da vas podsjetim i to, Naled vodio ispred vlade Srbije grupu koja je trebala da poboljša naš položaj na Doing Business listi Svetske banke po uslovima poslovanja i to je takođe uspešno urađeno, tako da je mnogo ideja, mnogo projekata, mnogo saradnje sa vladom Srbije, mnogo zakonskih rešenja proisteklo, doneto iz Naleda u saradnji, u razgovoru, u komunikaciji između javnog sektora, lokalne samouprave, republičkih organa i privrede. Zaista mnogo donatora sarađuje sa Naledom i one opštine koje su uspešne, koje su prepoznatljive u Naledu, su prepoznatljive i kod donatora. Sa stalnom konferencijom i sa Naledom treba učestvovati, treba raditi, treba biti prepoznatljiv, treba biti u toku da bi doneli neke dobre projekte za grad. Završeni su radovi na asfaltiranju i uređenju 2 terena u dvorištu izdvojenog odeljenja osnovne škole Sveti Sava u selu Krupac. Ovu školu pohađa oko 60 učenika sa kojima radi 20 prosvetnih radnika. Školu su danas obišli gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima i Predrag Nešović, načelnik školske uprave Niš. I u Pirotskom kraju su retka sela sa većim brojem đaka kojima je potrebno obezbediti dobre uslove za nesmetano školovanje. Jedna takva je osnovna škola Sveti Sava u Krupcu, koju pohađa 60 učenika iz Krupca i okolnih sela. Na radost dece uređeno je školsko dvorište koje đaci aktivno koriste. Ovo je praksa da na početku nove školske godine obiđemo sve škole u gradu i sva isturena odeljenja osnovnih škola u selima kako bismo se uverili u uslove u kojima dece pohađaju nastavu i videli šta je neophodno uređivati nadalje, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić tokom obilaska Krupca.
Mi smo snažno podržavali mesnu zajednicu Krupac u proteklom periodu. Kao što vidite, sve što smo obećali kad smo došli da otvorimo Jagnjadu, koju smo takođe podržali, smo ostvarili, a to jeste asfaltiranje ovog igrališta, postavljanje ograde, rasvete za košarkaško igralište i fudbalsko, ogradu, teren. Dakle, želimo da ovo naselje napreduje, da podsetim, jer dobre stvari se vrlo brzo zaboravljaju, da smo u proteklom periodu uveli kanalizaciju u selo Krupac, što je veoma značajna stvar. Ja mislim da mi je doprinulo na kvalitetu života, da smo mnoge sokake asfaltirali, da smo mnoge ulice asfaltirali i da zaista imamo dobru saradnju sa mesnom zajednicom Krupac. Želimo da ovo važno selo i dalje napreduje, da sarađujemo što je moguće više do ovde i dalje ulažemo u poboljšanje kvaliteta života meštana Krupca. U uređenju dvorišta i celog ovog prostora aktivno su učestvovali i javna preduzeća, vodovodi, kanalizacija i komunalac, ali i meštani sela kroz radne akcije. Preko 800.000 dinara koštalo samo ograda i rasveta, da je preko 2 miliona dinara koštalo asfaltiranje i uređenje ovog prostora. To je sve finansirala lokalna samouprava. Ono što bih hteo da istaknem da su vodovodi i komunalac svojom mehanizacijom uredili parking. To je bilo dosta posla. Znači, kao što vidite, ono što još je veoma bitno, a to je da je mesna zajednica sigurno imala možda 10 ili 20 dana radnih akcija i da su se svi uključili aktivno u uređenje ovog prostora. Uprkos činjenici da ove školske godine Krupac nema đaka prvaka, raduje vest, kažu naši sagovornici, da će uskoro dobiti i predškolsku grupu, jer za to postoji realna potreba. Program nam je verifikovan, čekamo samo izlazak inspekcije, elaborat je urađen, tako da sa izlaskom Republičkog prosvetnog inspektora dobit ćemo rešenje i za obavljanje rada u pripremnoj predškolskoj grupi ovde. Predstavnici mesne zajednice tokom prethodnog perioda bili su spona između meštana Krupca i gradske uprave. Sa gradskom upravom pokrenuli smo određene projekte u cilju poboljšanja infrastrukture u selu. Uređujemo dom kulture, izletište, fudbalski klub za drugar takođe ima svestranu podršku od gradske uprave i grada Pirota. Krupac je jedno od najvećih sela na teritoriji Pirota i broji oko 1200 meštana. Sledi popis poljoprivrede u Srbiji. Republički zavod za statistiku izabrao je kandidate u svim opštinama i gradovima za predstojeći popis. U Pirotu će na terenu raditi 24 popisivača kojima od 18. septembra predstoji petodnevna obuka. Konačna lista izabranih kandidata za predstojeći popis poljoprivrede Srbije objavljena je na sajtovima Zavoda za statistiku koji organizuje ovaj obiman posao, kao i na sajtovima gradova i opština i na vidnim mestima u sedištima popisnih komisija. Ovo je sada konačna lista. 24 je odabrano i oni su svi kandidati za obuku. Obuka će biti od 18. do 22. septembra. I tada će se proći sva metodologija koja je bitna za popisivanje. Posle toga, kada prođu obuku, postoji naravno mogućnost da se neko od kandidata ne pojavi, da neko od kandidata ne zadovolji na obuci, mada je verovatnoća mala, jer su to uglavnom ljudi koji su učestvovali i u prošlogodišnjem popisu stanovništva i u popisu poljoprivrede pre 10 godina, pa se naravno očekuje da im je to prilično poznato. Nema rezervnih kandidata, što je drugačije u odnosu na neke prethodne popise, nego će oni koji ostanu, ja se nadam da će svih 24 lepo završiti obuku i da će svi učestvovati u popisu, ukoliko neko iz nekog razloga ne bude mogao, njegov posao se preraspodeljuje na ostale popisivače. Popis poljoprivrede počinje 1. oktobra i traje do 15. decembra i obuhvatit će između ostalog podatke o broju stoke, površinama koje se navodnjavaju, koliko je oranica i pašnjaka na teritoriji Pirota. Popis poljoprivrede je zakonska obaveza, kaže Vesna Lazarević, i dodaje da svi podaci koje popisivači prikupe u poljoprivrednim gazdinstvima su zagarantovano tajni. Dakle, za statističku obradu nigde se ne objavljuju po imenu i prezimenu i nema razloga da se bilo šta skriva, jer svima nama je u interesu i samim poljoprivrednicima da se stekne realna slika sa terena, kako bi se mogle da naprave i državne i lokalne strategije, kako bi eto i subvencije možda mogle na efikasni način da zažive i da daju rezultate. Apsolutno, mislim, zakonom je regulisano da je sve to obaveza, ali ja mislim da
neće biti potrebe da posežemo za slovom zakona, da će svako to shvatiti kao svoju nekakvu obavezu i doprinos da napravimo pravu sliku srpske i naravno pirotske poljoprivrede. Republički zavod za statistiku izabrao je 3000 popisivača kao i 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora za popis poljoprivrede 2023. Job Info centar u Pirotu nastavlja sa realizacijom obuka na radnom mestu. Ove obuke realizuju se na teritoriji Pirotskog, ali i Nišavskog okruga. Više od 50 kompanija do sada je bilo uključeno u program obuka na radnom mestu, a više od 70% polaznika je posle obuke ostalo da radi u kompanijama. Cilj samog projekta, odnosno samih obuka, jeste da se mladi, odnosno kandidati generalno obuče za to radno mesto i ostanu da rade u kompaniji gde su se obučili. Interesovanje nezaposlenih, ali i poslodavaca omogućava i kontinuitet ove usluge u Job Info centru. Nedavno su završene obuke u dve kompanije. Što se tiče Pirota, završene su obuke za CNC operatere kao i kolooperatere u oblasti osiguranja. To su 4 kandidata koji su uspešno završili obuku, završena je završna evaluacija i sada su, da kažem, spremni za tržište rada i zapošljavanje. Kandidatima je ponuđen posao, neki su prihvatili, neki su dobili kasnije bolje ponude, tako da, kažemo, to je sa druge strane opet zavisilo i od njih, ne samo od poslodavca. Pri kraju je dodaje i obuka za CNC operatere i agente prodaje u jednoj kompaniji. Sledi još nekoliko obuka u Pirotu, ali i Nišu, za po 10 polaznika. U dve niške kompanije i jedna u pirotskoj kompaniji ŽLB, tu su, što se tiče samog Pirota, u pitanju CNC operateri i bravari. Tu je ukupno 10 polaznika. Mi smo primarnu selekciju izvršili, poslali spisak poslodavcu, tako da u suštini kandidati i dalje mogu da se prijave, da ih stavimo na taj rezervni spisak ukoliko bude bilo potrebe za još nekog kandidata ili ukoliko kandidati koji smo poslali nisu, da kažemo, skroz odgovarajući samom poslodavcu. Sa kompanijom u Nišu stvarno isto imamo dobru saradnju. Trenutno su, da kažemo, predselekcije kandidata za dve kompanije, Harde Digital Sova i kompanija Moonstruck. Ovo je samo jedna od usluga u Pirotskom Job Info centru koja se realizuje kroz program Znanjem do posla. Današnji datum podsjećanja je na oslobođenje Pirota u Drugom svetskom ratu. Ovaj dan obeležen je na partizanskom groblju u Pirotu. Ne zaboravljaju se preci, nekadašnji meštani Pirotskog kraja koji su se borili za oslobođenje od fašističke okupacije. Odavanje počasti i 79 godina kasnije na mestu streljanja desetorice boraca iz Pirotskog partizanskog odreda, Pirotskom partizanskom groblju. Pirot je okupiran od strane Nemačke 8. aprila 1941. a 18. aprila su došle bugarske fašističke snage. U Pirotskom kraju partizanski pokret je počeo rano, tako da već prva jedinica partizanska četa formirana je početkom 1942. godine, 15. januara 1942. godine. Iz naše kraja u Narodnooslobodilačkom ratu učestvovalo oko 16.000 boraca, od toga je oko 2.000 poginulo, a više od 4.000 je ranjeno. Imamo 3 narodna heroja, to su Milivoje Manić Albanta, Blagoje Kostić Crni Marko i Siniša Nikolajević. Minutom ćutanja odata je počast stradalima u borbi protiv fašizma. I da se podsetimo na sva ona zlodela koji je narod ovoga kraja istrpio i pretrpio i izborio se za slobodu. Navodi kao dobar primer saradnju Gradskog odbora Subnora i lokalne samouprave u Pirotu. Ta saradnja ogleda se u negovanju kulture sećanja na značajne događaje i zavičajne istorije. Dan oslobođenja je praznik za Piroćance i dan sećanja na zaslužne u borbi protiv fašizma. Antifašizam nam je svakako i dalje neophodan da bismo čuvali mir, čuvali slobodu, da bi razvijali ne samo grad Pirot, nego i našu državu Srbiju. U prigodnom programu učestvovali su i pevačka grupa Zlatno grlo i đaci osnovne škole Sveti Sava. Vence i cveće na partizanskom groblju položile su osim delegacije grada Pirota i delegacije Subnora iz nekoliko gradova i opština Srbije, predstavnici drugih organizacija i ustanova, gradskih odbora zavetnika i Socijalističke partije Srbije. Dugačak put do pobede i slobode je bio praćen velikim žrtvama. Zato je naša dužnost da poštujemo, negujemo i čuvamo od zaborava
tekovine koje smo dobili u nasleđe od onih koji su dali svoje živote u borbi za slobodu. Ja vam čestitam 79 godina oslobođenja Pirota od bugarske fašističke okupacije. Fašističke. To je bila jedna od najcrnijih ideologija. Sa najcrnjim posledicama u istoriji sveta i prema broju stradalih u Drugom svetskom ratu, u svetu između 50 i 85 miliona ljudi. U tadašnjoj Jugoslaviji oko 1,5 miliona žrtava, među kojima su i civili i vojnici. Posle istorije o tradiciji i o pirotskom ćilimu, još jedna u nizu modnih revija Silvane Tošić sa odevnim predmetima na kojima su motivi pirotskog ćilima biće održana sutra. Uoči revije sa Silvanom je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Silvana Tošić, koleginica iz dopisništva RTS-a, novinarka, ali i modna kreatorka od 2016. godine. U Pirotu je bilo više od 7-8 revija. Ova poslednja biće održana sutra. Najavljujemo značajan događaj u 20 sati u parku na Kaleu. Silvana, hvala najlepše na vremenu. Evo da čujemo kakav je osjećaj posle 2016. i posle toliko godina ponovo organizovati jednu ovakvu reviju u Pirotu pred svojim Piroćancima. Hvala na pozivu najpre. Meni je uvek velika odgovornost. To jeste jedan lep događaj i jeste za mene ono, neki kažu, evo, to je merak. Pa jeste merak, ima tu mnogo posla oko organizacije, oko svega. Neko misli da je organizovati modnu reviju lako, znate, kao tu neka dečica izađu, pogotovo što se zna da ja nemam profesionalne manekene, imala sam Sanju, ona je naravno van Pirota studentkinja, odnosno već i završila, tako da uglavnom su to srednjoškolci i da se podsjetimo, da kažemo da je, pošto si pomenula, 2016. bile ste vi koleginice novinarke, pa je kasnije bilo i naših sugrađana iz svih sfera života, uspešnih sugrađana, da li su to bili ugostitelji, sportisti, pevači, muzičari generalno, bilo i političara, bilo je i dečice i roditelja, tako da uvek sam isticala, s obzirom na to da ovo što ja radim isključivo ima veze sa šarama pirotskog ćilima, da je to uglavnom vez, ne uglavnom, nego vez i sam ćilim, tako da to pripada svim Piroćancima i ne nose to ovi profesionalni manekeni, već svi, jer kao što kažem, to pripada svim Piroćancima, to sam rekla i 2016. prvi put, da se prisetim da je bilo jako emotivno, zato što i sutra očekujem da isto bude emotivno zbog samog prostora, a jedno, konačno da se ispuni ta želja, jer je moja želja bila od 2016. da budem na tvrđavi, međutim tada tvrđava nije bila u najboljem stanju, znamo da je bila ruinirana. Ja se sećam, radili smo neka slikanja sa decom, da kažem, manekenkama i dve haljine su se bukvalno pocepale niz one stepenice. Verujemo da neće sutra biti tako. Naziv ove modne revije koja će biti održana sutra je koji i zašto? Naziv je šta god da tkaš, vezuj konce za nebo. To je jedna misao Nikolaja Velimirovića, vladike, koju se ja rukovodim ne samo prilikom ovog, da kažem, kreatorskog posla, već generalno u životu i nema naziv, kažem, bukvalno samo vezano za tkanje, već generalno. Mislim da mnogo toga govori i mnogo mi je drago što sam sada deo programa. Znači, ovo jeste moja modna revija, ali u okviru programa našeg pozorišta i naravno zahvaljujem se ljudima iz pozorišta i direktoru, ali pre svega Saši Raduloviću koji je došao na tu ideju da se to uklopi, jer znamo da nakon toga je i predstava Darovni ćilim Cvete Agnjene, naša Angelina Tošić, odnosno Sada Lukić, Piroćanka, tako da je sve to jedna lepa celina i trebalo je sve to uklopiti. Naravno, imaću ja svoj deo, ali moralo je da se vodi računa i oko scenografije i generalno oko tog puta od početka do kraja kako će to izgledati da bi bila jedna celina. Mislim da će to biti jako lepa
i pre svega emotivna priča za Piroćance. E sad moram i to da napomenem što se tiče karata, pozorište organizator, ja sam mnogo dobila pitanja na društvenim mrežama kako do karata, meni je Saša rekao da su one još u ponedeljak podeljene. Znači da je veliko interesovanje. Pa verovatno, zato što su karte besplatne, ali verujem i da se, ne znam, da su imale neku cenu da bi takođe bilo puno, jer je to izuzetan prostor. Izuzetan prostor, to je naše kulturno nasljeđe i to je ono kad meni kažu koji je tvoj prostor u Pirotu, taj. Jeste lep IKEA i kuća malog Riste, često sam tamo, ali nekako od prvog dana tog mog rada ja sam vezana za tvrđevu i to je ta neka moja velika želja i mislim da je sam ambijent fantastičan i moram da kažem, ovaj novinar u meni progovara, smatram da je još uvek nedovoljno iskorišćena tvrđava kao prostor za takve nekakve za događaje. Mi imamo sada fantastičan je on i uređuje se i bit će tu i raznih ovih vodiča digitalnih, sve je to u redu, ali ja nekako tu našu tvrđavu vidim nešto poput Herceg Novog, poput nekih grčkih gradova gde... Kao Kanli Kula otprilike. Silvana... Ja kažem, to je Kanli ili naša Skadarlija. Vratili smo Čilim na velika vrata, organizujući sam festival Čilima. Ono što je karakteristično za tvoje modele jeste upravo to da se oni vezu direktno na tkanini, da to nije štampa, zbog toga sve haljine i svi odevni komadi koje praviš imaju i cenu. Imaš ljude sa kojima sarađuješ, šnajderke sa kojima radiš, sa kojima sve to uklapaš. Koliko je to zahtevan posao? Izuzetno zahtevan posao s obzirom na to da šta god da radite, vi morate da imate tim. Ima raznoraznih tu i komentara koji me prate evo već godinama, ali ljudi jednostavno ne znaju, kao što si rekla, to nije štampa i to je lepo, ja ne kažem. Ima to i svoju cenu i svoju neku draž, u redu je. Međutim, ovo je nešto kao što smo mi svojevremeno to nazvali, kolega Zoran Panić i ja, Čilim Benkica, odnosno neki suvenir odeća. Zato što je to jako zahtevno. Vi morate da imate tim koji zna da upotrebi te šare. Najpre, moja draga Marina Jovanović, koja je 2016. je sa mnom, koja zna gde će i koju šaru da stavi. Ja mogu da imam želju da kažem, e, ja bih da stavimo recimo đul ili da stavimo venciju. Ona kaže, ne može. Jednostavno nije to, nema kontrast, nema. Takođe, tu su i Marina Žikić i Ljiljana Andrić, to sam 100 puta rekla, žena koja je uspela da iseče Bakin Ćilim od 90 godina. Tako da, bez takvog tima, vi ne možete da imate taj proizvod i to nešto na kraju što ste vi zamislili. Ne znam, ja se njima uvek zahvaljujem. Naravno, tu su i marketing, koji je jako važan, kolege novinari vi koji me pratite od prvog dana. Tu su institucije kulture, evo vidimo, sada sarađujem sa pozorištem i to nije prva saradnja. Svojevremeno smo na Joakimu sarađivali, nosili su neke moje modele. Saša je odavno imao tu ideju da mi nekako ostvarimo saradnju i evo ja se nadam, samo gledam u nebo i nadam se da uopšte neće biti kiše. Takođe... Ne znam da li sebe smatraš da si ušla u ono žensko preduzetništvo. Lokalna samouprava ti je isto do sada izlazila u susret. Moramo da kažemo i to da bez te podrške verovatno ne bi bilo mnogo čega. Apsolutno, prvo ne bi otišla ni na prvi Fashion Week, Srbija Fashion Week 2018. niti u Pariz, mislim, to tek tada je naravno bila velika podrška i fabrika Tigar AD, gde sam ja dobila i njihove čizme, ja njih promovisala, bila je fantastična saradnja na obostrano zadovoljstvo, ali kažem, grad je tu uvek i finansijski, ako ne tako, onda logistički, kad budem negde pošla, znači, bila sam i deo nekog programa, recimo, turističke organizacije 2017. Ti si bila na ovom međunarodnom sajmu turizma, recimo muzej, tamo sam bukvalno non stop, ne samo zbog ovog posla, nego i zbog slikanja i zbog tih nekih događaja, bilo je noći muzeja, bilo je svega, da ne pominjem galeriju gde se i počelo i gde je počelo, mislim, galerija zbog Radmile Vlatković, koja je inače krivac, što smo održali uopšte tu prvu modnu reviju, sada je tu, da kažem, došlo pored toga i tkanje i to je nekako logičan sled, bez obzira što su ljudi komentarisali pa pošla si na opačke, zato što je trebalo valjda prvo da se tka Ćilim, pa onda da se ti baviš nekakvim modelima, ne.
zato što je moja prva ideja i kojom se i danas rukovodim, da tu nekakvu tradiciju prenese mladima. I svi smo svedoci da mi svi u kućama imamo ćilime. Nisu ta deca bila nešto fascinirana, pa dobro, imamo ćilim. Međutim, kada im to približite i vidite to može na Teksasu, na nekom odevnom komadu, na rancu, na haljini, da ona izgleda glamurozno. Tako da, meni je nešto, ako mi je najmilije, to je to što sam deci uspela da prenesem deo te tradicije i oni me prate. Evo, ja od 2016. imam decu koje su bile u vrtiću, sada su to već devojčice u osnovnoj školi, 7. i 8. razred. Neke su se manekenke udale, tamo su se rodile i neke divne ljubavi na tim mojim modnim revijama. Tako da, ne znam, dođem u ja tu, kažem, kod neka tetka doka, ovo savremenika da, s modnim upravo. Revijama. Silvana, samo za kraj, koja je tvoja omiljena šara pirotskog ćilima? Više, pa ne može da bude jedna od stotinak šara i ovih 120 koliko imamo ornamenata, ali nekako ona koja može najviše se primeni na odeć, jer ne može svaka šara, da se razumemo. Kornjača je najprepoznatljivija, ali ona je nekako mnogo iskorišćena, svuda i na svemu. Lepa je, recimo, za neki pojas, za neki kajiš, možda za neku haljinu. Najglamuroznije mi je, čini mi se do sada iz iskustva, kraljičin rukav, zatim venci, koji šara je jako upotrebljiva u raznim bojama, i gugutka koja bi bila na nekim drugim predmetima, možda ne može svuda, možda na pončo ili tako nekako, ali, kažem, ima toliko šara, toliko ornamenata, ideja za narednih ne znam koliko godina i ne može sve odjednom, ili tako? Hvala najlepše na ovom razgovoru, vidimo se sutra na Pirotskoj tvrđavi u 20 sati. Hvala i tebi na pozivu i ja se izvinjam ako sam nekoga zaboravila kada sam nabrajala sve moje saradnike. Naravno, podrška su naši sugrađani, naši Piroćanci koji žive van Pirota, pa vi ne znate kakvi su to komentari na društvenim mrežama, kakvi pozivi. Oni su toliko ponosni. I samo bih rekla da ovo što radimo, generalno, da li i pozorište i turistička i galerije, to mora da izađe iz Pirota. To mora da izađe iz Pirota jer imamo šta da pokažemo, imamo gde da pokažemo i trebalo bi samo, kao što sam 100 puta rekla, da se svi okupimo jer jedan čovek ne može da postigne ono što može da postigne grupa, tim ili generalno grad u celini. Hvala najlepši na ovim lepim rečima. Hvala i vam. Košarkaši Srbije su u finalu svetskog prvenstva. Danas su pobedili Kanadu, a finalnu utakmicu igraju u nedelju u 14 sati i 40 minuta. U nastavku sportskog bloka o fudbalu. Fudbaleri Radničkog u derbiju 5. kola jesenjeg dela prvenstva Srpske lige Istok u nedelju dočekuju ekipu Trajala iz Kruševca. Pred početak ovog prvenstva Srpske lige Istok, Trajala iz Kruševca i Pirotski Radnički predstavljeni su kao najveći kandidati za plasman u prvu ligu Srbije. U nedelju će prvi put u ovoj sezoni odmeriti snage i to u Pirotu. Beli u susret ulaze na krilima važne pobede u Popovcu protiv Budućnosti. Još jednom ovako zvanično čestitam momcima na zaista odličnoj partiji, na ubedljivoj pobedi, dobroj igri pre svega, i pokazali su upravo na tom nekom gostovanju sa jednim od protivnika koji su sigurno najkvalitetniji u ovom rangu, da kad smo mi pravi, kad odigramo onako kako realno možemo, da onda ni protivnik ne može mnogo da učini protiv takve jedne ekipe. Od utakmice Radnički Trajal ne treba praviti famu, nije to meč biti ili ne biti, ali može da odluči dalji tok prvenstva. Sastaju se dve sjajne ekipe, pravi derbi. Dolazi nam jedan od najorganizovanijih klubova sa jasnim onako pretenzijama, znači da budu prvi i da se vrate u prvu ligu Srbije. Vidim da su već proglasili sebe za favorite i da je to već onako najava da dolaze po 3 boda u Pirot, što je, naravno, ja ne bi da im oduzem, to je njihovo legitimno pravo da tako razmišljaju i tako sebe gledaju, ali mislim da smo i mi tu neko ko treba da se pita i neko ko je domaćin i
ko pre svega kvalitetom svoje igre i nekim kvalitetom ovih momaka koji su na okupu, koji onako krvavo rade svaki dan, treba da budemo konkurentni i da treba da budemo ti koji treba da donesu ovom klubu ne samo bodove, nego pre svega, kažem, i dobru igru. U derbi susretima uvijek odlučuju nijanse, za ovakve utakmice se živi. Aleksa Petrović igra praktično protiv svog bivšeg kluba. Veliki respekt prema njima kao klubu i kao ekipi, izuzetno ih poštujem. Radi se o jednom odličnom klubu, organizovanom, sa kvalitetnim igračima, sa nekim igračima koji su bili ovde i koji su doneli veliki napredak u njihovoj sadašnjoj ekipi. Imaju veliki kvalitet, kao što ste rekli, ova prava derbi utakmica, oni su ekipa koja je istakla kandidaturu za najviši plasman da se vrati u tu prvu ligu. Međutim, mi smo isto tako na nekom dobrom putu, vratili smo se na pobednički kolosek na prošloj utakmici, očekuje nas jedna tvrda i kvalitetna utakmica, ja se nadam. Kao što ste rekli, za ove utakmice se živi, za ove utakmice publika dolazi na stadion, tako da bih evo ovom prilikom pozvao što više ljudi da dođe da nas podrži u nedelju. Đorđe Solić ističe da im je pobeda u Popovcu mnogo značila zbog samopouzdanja. Po mom mišljenju, dve najbolje ekipe u ligi, bodovi mogu da završi na jednoj i na drugoj strani, mislim da će sitni detalji odlučiti utakmicu. Odlučuju nijanse, inspiracija, koliko ste spremni razgovarati igrači među sobom, idemo na pobedu. Pa, ako svedemo greške na minimum, mislim da i uspostavimo našu igru, mislim da treba da možemo da očekujemo. Sem povređenog Mitova, svi igrači Radničkog spremni su za ovaj susret. Utakmica Radnički trajala igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 16 sati. Posle ubedljive pobede u Jajincima protiv Heroja sa 5:0, fudbalerke Radničkog dočekuju sutra ekipu Moskve iz Novog Sada. Utakmica se igra na gradskom stadionu, počinje u 16 sati. U derbiju četvrtog kola zone Istok lider prvenstva Tanasko Rajić gostuje sutra u Dimitrovgradu gde se sastaje sa ekipom Balkanskog. Meč počinje u 16 sati. Jedinstvo u nedelju u 13 sati u Pirotu dočekuje drugoplasiranu ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Fudbalski klub Senjak igra u Štubiku sa Branikom u nedelju u 16 sati. A u prvom kolu druge muške lige Srbije košarkaški klub Pirot 30. septembra dočekuje ekipu Loznice. Kalendar takmičenja usvojen je na sastanku predstavnika 16 klubova iz lige koji je održan juče u Smederevskoj Palanci. U ime košarkaškog kluba Pirot prisustvovao je predsednik kluba Bojan Ranđelović. Usvojene su propozicije takmičenja, definisane najvažnije regulative u vezi lige i izvučeni su takmičarski brojevi za predstojeću sezonu. Igraće se 30 kola, a takmičenje traje do 21. aprila iduće godine. U samu završnicu ulazi teniski ITF turnir Pirot Open 2023. Na programu su četvrtfinalni susreti u singlu. Po rasporedu sutra bi trebalo da se igra finale u dublu. Veliko finale u singlu je u nedelju u 11 sati na teniskim terenima. Bogat sportski vikend pred nama. Pratili ste poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu o rezultatima sportista, između ostalog u ponedeljak u informativnom programu. Prijetan vikend!